Pozdrav svima, dobrodošli Ćao. U Gradski podcast, serijal U oktagonu. Danas zaista imamo posebne goste, ljudi za koji će mnogi misliti da nemaju veze sa MMA, ali će se prevariti. Uskoro će nam zaista pomoći da propagiramo sport i da ga raširimo i približimo što većem broju ljudi. To su naši proslavljeni glumci, Miloš Biković i Miloš Petrović Trojpec. Dobrodošli ljudi. Dobrodošli. Ćao. Otkud vi ljudi u naše društvo, otkud vi u oktagonu? Vi ste nas zvali, brate, kaj dođete u Novi Sad, kao treba odradimo nešto. Ajde onda kraj emisije, to je to. Hvala svima i doviđenja, prijatno. Miloš mi je prvi pao kad sam došao na ideju da pravimo taj naš reality, MMA reality show. Nekom mi najviše bilo smisla iz sveta glume, pošto pravimo po uzoru na taj kontender, da to budeš ti. Onda se posle neko razvila ideja da bi jako dobro bilo da bude Miloš Biković. Ćeš ti da kažeš prije kako smo se upoznali. Ja sedam u restoranu sa drugarom nekim, ja kažem, kad bi mogao da dođem, ne znam, do Trojpeca, on kaže, ja ga znam, tako da. Je krenulo s naše strane. Pa da, Joca je tu iz kraja, tvoj drugar i moj isto iz kraja. Sa Čubure zapravo, tu smo se upoznali, imamo zajedničke drugare. Tako da kada me zvao, kao ej, ajde, daj, kao treba se s mojim drugarom nešto sednemo, nešto poslovno da vidimo, vamo tamo, nisam ni mogao da slutim uopšte da će biti ova priča, ali da, Joca nas je povezao, a što se kaže, sve ostalo je istorija. Jeste. Da. Mi se na sceni pitamo zapravo šta će on na sceni, kad više zliči na nekoga ko treba bude u oktagonu nego na sceni. Jeste, liči sam, ali što bojica? Vide, lično bojica, stvarno. Ja liči kao nešto čisti, oktagon posle. nije lično. Dagestanac to čisti. Da. Ne, Dagestanci čiste protivnikom poda, ne. Da. Šta, otkud ja? Mene pitaš otkud ja? Da. Kao ti, kao ne znaš, mi sad kao pravimo, kao da nas niste zvali. Pa, znaš šta, ja sam... Ne, kako si, zašto si ti pristup? Mogu si da nas... Pa, meni je uvijek drago da promoviš sport. Meni je uvijek drago da promoviš sport i da promoviš neke... zdrave vrednosti, kao što je da odvališ vilicu protiv njega. Šalim se, ali mislim, to deluje kao nešto krvavo i loše, a zapravo je to... Najčistije. Pa to je viteštvo u stvari. Mislim, svi koji se bore u oktagonu su pristali na ta pravila, a pre svega se bore sa samim sobom, sa svojim manama i sa svojim strahovima, demonima, lenjošću, granicama i tako dalje, disciplinuju se i zapravo se uče da budu da imaju veliku samokontrolu i da budu jaki ljudi, da budu mentalno jaki pre svega, pa zatim i fizički. Tako da meni je drago da tu vrstu sporta i tu vrstu ponašanja, pogleda na svijet promovišem, kao što sam, zato sam prihvatio i boks da promovišem kad je bilo svjetsko prvenstvo u boksu. Iako nisam ni bokser, ni MMA borac, ali jesam neko ko se bavi kulturom generalno, a kultura postoji kako kultura sporta, tako postoji kultura politike, kultura umetnosti, kultura književnosti, kultura... Tako da, kultura je nešto što je jedan širi pojam, jedna sfera, jedan pogled na svet koji je nešto za što ja postojim i za što želim da se borim i mislim da je sport mnogo bolji, mnogo je bolje promovisati takve stvari i umetnost i sport nego nešto drugo što nas okružuje i što imamo prilike da gledamo na televiziji, a što ne spada ni u kulturu, ni ni film, ni sport, nego spada u nešto što je, kako si ti rekao, reality. Mislim, reality može da bude i loš i dobro. I dobro i loš, zavisi od toga šta promoviš. Šta je sastav, da, šta je sadržaj. A promoviš nešto dobro. Ja bi se nadovezao na to da ne bude da sam zbog Joce, pošto nisam rekao kao zašto sam prihvatio i to. Joce je bio konekcija, naravno, ali apsolutno slična stvar koju Miloš to je rekao. Pritom sam ja onako i u odrastanju dosta bio u boksu, kickboksu, tako da negde borenja su mi sastavni deo života, tako da sam negde ovo prepoznao kao nešto što bi rekao, kako bi se rekao, privatnu neku priču i nešto što mi je ono čime sam se donekle bavio, ne konkretno MMA, ali nekim tipovima borenja, da, tako da sam i prvenstveno iz toga da podržim ovu dobru priču i promociju sporta, a i s toga što sam zapravo video da
uz tebe možda mogu još nešto da naučim, da ogradim neku svoju tehniku, jel? Da, pa može sigurno. Ja, da, može zdravlja. Da, nadam se hoću. Ako vas neko pita, recimo, kaj, vi stalno govorite, Miloš par puta rekao da ne liči na MMA borca. Da, da, evo ja vam kažem sad da znate koja bi bila kategorija. Ovaj, težinska obojica bi bila velter kategorija naša. 77 kg. 77 bi bilo bojica. Dobro, ja imam 85. Na borbi bi imao toliko. Da, dobro. Na merenju dan pre bi imao toliko. Da, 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 na 77. Da, moj onaj Stefan Sekulić, on je možda najbolji ovaj borac, jedan najbolji tu svih kategorija u Srbiji. On skida čak sa 93 na velter, ali vidim ja tačno po glavi, po ramenima, po, vi bi bili velter. A znači velter, vidiš, ja sam, a koja je sljedeća? Ispod. Ne, iznad. Iznad je 8-4. 8-4, ja sam mislio da je 8-1. A znači 8-4. U boksu je 8-1. Aha, e pa to, da, vidiš, ja za boks vezujem, da, da, da. A ovaj, misliš da nije za, da lakše bi skinuo 2-3 kile? Ali to nije dobro, da. A to nije, a? Ne, skinuo bi, recimo, vi imate koliko, 84-5-2? Pa ja 87 sada. A ti 87, da. A ti imaš 84. Da. Mislim, uveče. Nisam se merio dugo. Uveče imam i ja 87. Pa da. Proti kažem, nisam se merio, pošto zadnje dva meseca sam neko ishrani fastingujem, tako da sam smršao dosta, nisam stao na vagu dosta dugo. Možda imam ja negde 84, 85 sada, nisam siguran. Pa tako. A vidiš, ne bih rekao da bi velter bila moja. Da, da znaš to, pošto evo možemo da otkrijemo možda neki sljedeći naš projekat, ovaj, kad budeš... Polako, polako. A, prvo ono što sam ti rekao juče, prekiče. Prvo da, ovo da završimo. A ljudi, recite mi, ja bih volao da se uključim evo, kroz ovo kratko druženje sa nama i imali ste priliku da upoznate i borce i da nešto snimamo. Šta vam se svidjelo kod MMA sporta? Da li ste pronašli nešto što niste očekivali do sada i nešto čim se niste sreli ranije? Pa meni se sviđa to što je u njemu, ajde kažem, uslovno govoreći, sve dozvoljeno. U stvari, on je, pa mnogo toga dozvoljeno, u stvari on je objedinio maltene sve tehnike koje su... Pa mix martial arts. Pa mix martial arts, i on je objedinio, pa dobro, nije baš sve tehnike, pa, jel, ono, nema tih nekih ninjutsu, for, udarac u oči i tako dalje, znaš. Ali ovaj, je objedinio, dao je sve te, dao ti široku paletu mogućnosti da pokažeš kakav si borac. Svaki drugi sport ti daje mnogo, ali te ograničava da se držiš samo tih tehnika kojima te on uči, a ovo ti nekako, ti kažeš, možda si malo slabiji u parteru, ali bolje udaraš. Da, ili bolje su ti ručne ili nožne tehnike. Tako, da. Tako da ti možeš da se nekako oprobaš jedan na jedan kompletno da vidiš kakav si borac i tu ti daje više prostora nekako i za glavu da možeš da se baviš kombinovanjem tih tehnika i izučavanjem protivnika na više načina, tako da je tu neki i ne, čak i neki šahovski element ti je potreban i razvijati taj analitički način razmišljanja. To je ono što se meni kod MMA dopalo ovako. Ali taj pristup, to je ono bukvalno što je ovaj specifično za Fedora Emelianenka, po mnogima najboljeg MMA borca svih vremena, čovjek koji je bio dobar u svim segmentima MMA. Znači nije bio najbolji bokser, nije bio najbolji rvač, nije najbolji parteraš. Ali je kompletan u svakoj oblasti, jednostavno primeni. Ali je imao udarac, čovjek, nevjerovatno nešto, mislim. I mogo je da izdrži sve. Da. Stvarno divan čovjek, evo imali smo priliku da razgovaramo s njim pre nekih dve nedelje. Da. Također smo imali priliku da ga ugostimo i stvarno čovjek zrači nekom energijom nevjerovatnom. Jeste, i voli Srbiju. Voli Srbiju jako. Nevjerovatno je jedan od najvećih Srba koje sam, jako se razumio istoriju, u našu istoriju. I dolazi tu da pravi akcije i obnavljaju manastire i stvarno čovjek pomaže na sve moguće strane i evo izrazio želju da nastupi, da odradi možda posljednju borbu u karijeri u Srbiji. Fantastično. I to pod mojom organizacijom. Ne, ja sam, pošto imam dobre konekcije i sa Bellatorom, sa Scott Cookerom, mislili smo da ih dovedemo njegu, tu organizaciju za koju on ima ugovor. On kaže, ne, ovaj, ja bih volio ovaj, kao da radim lično u srpskoj organizaciji. Aha. To je ono nevjerojatna priča, ovaj, nevjerojatan čovjek. Sjajno, to je bilo super. Da. MMA je ono, ja recimo isto i vas glumci nikad nisam, mislim nisam pravo da kažem ni razmišljao o vama, ali to je isto ono... Ovaj, ni ne moraš, brate. Nije, nego... Ovaj, i to je ono isto, znaš, ono, ne možeš samo da glumiš komedije, ne možeš samo da glumiš, ne znam, tragedije, da, šta, da. Mora budeš ono miksma... Univerzalno. Da, univerzalno. Da. Tako da možda je to neka veza. Ovaj, široka paleta proizvoda. Pa ima veze u tom smislu nekako kako se psihički spremaš za to. Za nas jeste scena na neki način, isto kao što je oktagon, da, za MMA borca, to je mesto gde on nastupa. Jo.
iza nas je scena, samo što kod nas je to nekako mnogo više preneseno na unutarnju duhovnu, duševnu, emotivnu sferu, da, da, borbu. Isto nije ti dan, ali moraš da igraš predstavu, isto... Da. Sve isto koje su... Pa skoro sve isto, samo što je ishod predstave, jel, na neki način poznat, u smislu znaš kako će se završiti predstava, ovde se ne zna kako će se završiti borba, ali opet možeš da primiš udarce. Ne mislim to na fizički udarce, mada primimo mi fizički udarce, da, ovaj, da, sva što se dešava na predstavi, ovaj, ozbiljne povrede, ali mislim na psihički udarce u smislu ti predstavu kada radiš, ti daješ cijelog sebe, ti daješ dušu, vadiš iz sebe kad je radiš onako kako treba da radiš, kad je ne odrađuješ. I onda nekako trpiš, jer ti kada bi, recimo sada treba da, ne znam, dođeš u stanje emotivne potresenosti kao da su ti silovali sestru i ubili, ne znam, brata, što ja, na primjer, imam u Tikvama, da predstavi gde smo se Mimoš i ja zapravo upoznali i počeli da radimo zajedno, ovaj, ti moraš to da zamisliš stvarno. Da. I to te pogodi kao... Da, i to proživiš zapravo, kao brzivost, da se desilo. Brzivost, da. I ti posle toga izađeš isceđen i svi kao, wow, bravo, super bilo, može slika, ti nas slikamo ovakav, razumeš? I te gledaju u fazonu su kao, šta je on čoveku, znaš, jesi izmučen, izgažen. Tako da to je iscrpljujuće za psihu i mora čovjek isto da ima jaku psihu da trenira, da je to. I onda se ujutru probudiš i kao, ajde, ću na kafu, a prošlu noć si preživeo svašta nešto. Tako da nije to lak posao, iako deluje kao da jeste i... Pa nije, ne deluje meni kad se normalno čovjek udubi, ono. Pogod sad kad sam vas gledao, mnogo je teško, znači gledao sam i koliko znoja prolijete, ja mislim baš da je jako slično, mislim, pazi, vjerojatno postoje glumci koji su dobri samo, ne znam, samo za komedije, kao što postoje MMA borci koji je dobar samo u boksu, ali samo, ja sam bio jednostran, ja sam radio samo... Rvanje parter, dobro, sve ostale segmente sam dosta kasko, zato nisam, ali kako se zove, ali kad je neko univerzalno, on je dobar i sigurno i vi isto, čak i ako izgubiš nekad, i to mi se isto dešavalo, kad izgubiš nekad možda i tako i vi kad imate predstavu, bez obzira i kad izgubiš, oni isto, ta dva borca naprave neku predstavu, naš. Budeš zadovoljniji kad znaš da si dobar meč pružio. A kaže da mnogo više naučiš i od u meču gde si izgubio. Tako da. I isto tako i predstava koja ti ne krene, malo nešto se pogreši, da li ti, da li partner, da li šta god, nešto tehnički ne bude kako je dogovoreno, to te izbacuje i onda kad završiš predstavu imaš subjektivno osjećaj da li je to bilo dobro večeras ili ne. Zato je pozorište odlična stvar jer svaka predstava koliko god je ista, znači igramo istu predstavu 10 puta mesečno, ali je svaka različita. Da. Jer svaka noć se razlikuje od prethodne i nikad ne znaš šta će te noći se desiti na sceni jer je to živa stvar. Zato je jako interesantna. Ali i nakon, nazovi, loše odigrane predstave, upravo ono što je Miloš rekao, dosta toga možeš da naučiš, dosta više nego kad odigraš dobro predstavu. Upravo na tim greškama i tim nekim stvarima ti nadograđuješ i sebe i svoje igranje. Da, čovjek uči, u stvari, mi recimo imamo proces predstave koja je dobra i ona dobro stoji i ti dobro radiš i ti si dosta naučio tokom tog procesa i predstava je uspela i gleda se dugo i takve su tikve. Onda imamo recimo Bala, koja je predstava koja je dobra, ali je apstraktna i teška i tekst je nepovezan i onda ti mora da ga povežeš i treba ti mnogo snage da pokriješ tu igru energetski. Znaš, jer ako ti imaš replike kao što su, ne znam, vi volite vašeg momka, a sad je proleće, bolje je voliti nego uživati, znaš, što sad zvuči kao da ja imam neki nebulozan tekst, znaš, kao da imam neki napad. U stvari sve to ima nekog smisla poetskog, samo ti moraš da ga nađeš i treba da ga odigraš. I to je nezgodno. I onda na tim predstavama, recimo kad igramo Bala, ja moram potpunosti da napustim ono što sam ja i tako dalje. Miloš zna, znači mi svaku predstavu igramo drugačije. Nikada ne znaš šta će se desiti. Ja na jednoj predstavi dođem i, ne znam, polijem vodom partnera, ali mislim, on mi tu mnogo pomaže zato što on se na to uključuje. Znači, imaš kolega koji se zbune. Koji se zbune i zatvore. I zatvore se i njima to ne mogu da radim, ne smijem da radim. A recimo, sa Milošem možemo što hoćemo, mi smo već dugo na sceni
partneri i onda on... Kapiramo se dobro, da. Da, i onda ja recimo neku sceni uzem pa ga polijem vodom, a onda drugi put on mi postavi pitanje i ja ćutim 10 minuta. Znaš, i onda on to skapira i onda on tih 10 minuta ispuni svojim igrom. I onda to bude i življe i bude nekako istiniti jer mene zapravo, i to sam uvek i pričao i to što se tiče tog bala, imao je te momente jer smo morali nekako da osjetili smo momenta da ta predstava mora sada nastavi na dalje, da nekako ako ostanemo na istom, ona neće ostati na istom, ići će u minus, znači kako bih rekao, degradirat će. Jednostavno mora konstantno da se radi na njoj i da se pronalaze novi neki zaključci, neki novi konteksti, utvrđivanje onoga što smo već do sada rekli i pronalaženje nekih novih stvari. I meni mnogo odgovara to kad, zato mislim, dobro se kapiramo i dobri smo u tom partnerskom odnosu i meni, na primjer, to jako pomaže kad uopšte ne znam šta će da mi uradi tog dana, te noći. Znači, sinoć smo odigrali jedno, uradio mi je nekih par postupaka novih, sutradan mi ništa toga ne ponovi nego nešto sasvim drugo na drugim mestima. Ali to meni odgovara, ja sam takav sam glumac da to meni odgovara i da me to onako drži mnogo više u trenutku i ne dozvoljava mi da ispadnem iz cele kompozicije, kako bih rekao. Mislim da se vratim na UFC, to mislim da... To sam teo kažem, ovo sad što si rekao, paralela sa UFC-om je u tome što kad ja vidim dva borca koji se bore i ovo izvede neki potez koji je dobar i vidim da ovaj drugi odreaguje u fazonu kao bravo, odobrava to i kad se na kraju pozdrave, zagrle i to, mislim, ta snaga da ti ono čoveka dovedeš, ono, malte ne ga ubiješ, a onda se pozdrave i izdrže to i onda se zagrle kao dva borca koji služe sportu. Da. Koji su se ono zajedno su išli kroz neku tehniku, ono prepoznaju i kod jednog i kod drugog, jedan drug zapravo prepoznaju borbu kroz koju su prolazili tako da bi došli do tog trenutka i poštuju to, tako, da imaju poštuju, respekt ka drugom. Postavljam ti baš onaj snimak, danas vidio onaj nokaut i onaj razgovor, što ga poljubio u rame posle, kao brate svaka čast, meni je ovo zadnja borba. Čovjek je nokautirao protivnika. Ja sam to doživio, ja sam baš ono imao neki čudan redosled dešavanja stvari u mom životu. I bio sam, i mislim da do mog prvog odlaska u Brazil sam bio jako loš čovjek, a prvi put kad sam otišao u Brazil, pa drugi, treći, recimo, mislim da sam postao mnogo bolji čovjek. Mm-hmm. A sad ću reći šta sam ja naučio, nešto vidim. I gde si sad na toj skali, izvini? Sad sam na svom maksimumu dobrote, ali nisam baš jako dobar. Samo da mogu da se orijentišem. ali znaš šta vi imate, recimo, šta sam ja morao, eto koliko godina mi je, 3-4 moja Brazila, sam trebao to da naučim. I reći vam gde sam to vidio kod vas. Recimo, ovde, recimo, mene pre neko kad bi me prebio na sparingu što se dešavalo, ja ga zovem odmah telefonom, ili ga sačeka na parkingu, ili ovo, ili ono. Odmah da raspravimo, da vidimo šta, kako, ono. I onda sam otišao u Brazil i gledao sam, učestvovao sam u jednom sparingu. To se kao zove sad, to su Ameri opet dali za taj vid treninga ime, kao Shark Tank. Kao jedan ulazi i non stop mu ulaze sveži. I ja sam bio neki Luciano Zvedo se spremao za neki meč u Japanu, ja sam bio u tom Shark Tanku, znači ulazio sam u svež i tukli smo ga ko konja. Ubijali smo ga batina. I on, znači, jedan posle mene neki drugi neki, uleti leteće koleno i raseče ga ovako po kolenu, po čelu. I završio se sparing i sad ja ono sam u tom modu, onom srpskom tada, ono rekao, znaš, da će biti frke neke sada naše, ono. I on dolazi, i to nikad ne zaboraviti, prvo i odi sve nas ljubi i hvala vam braćo, ja sam se ne živio. Zahvaljuje se. Da. I to sam onda prošao mnogo puta i postao mnogo bolje u odnosu na to smeće kako sam bio do tada. A ako vas sam vidio to, vi glumci, ili to možda samo za vas svojstveno, toliko ste bez sujete, toliko ste ono, ne znam, šamar, udarac, ovo, ono, fore neke. To ima nešto, izborili ste se s nečim što mi, nama Srbima, nije svojstveno. Mi smo mnogo teži ljudi nego, da li se to uči na akademiji ili kako vi to, kako ste vi to naučili? Ja sam rekao kako sam ja naučio. Da, pa ne znam, ja mislim da svako od nas ima naravno i ego i ima naravno osjećaj i borbu sa svojom sujetom i mislim da je to sasvim normalno. Situacija ta je zapravo kako ćemo mi da naučimo da se borimo i da to kontrolišemo. Da ne budemo mi robovi
naše sujete, odnosno da je puštamo da radi sa nama šta hoće, odnosno upravo to da imamo potrebu da ako je neko nas na sparingu malo jače udario, pa da mi odmah to lično shvatamo, pa da se nešto vređamo, pa da onda osjećamo potrebu da to moramo mimo toga da ispeglamo još ili da raspravimo ili već šta god, što je skroz okej, mislim, i okej da ako osjećaš da treba da izgovoriš nešto nekom, onda to treba da uradiš, ali suštinski ja mislim da se to ne uči na fakultetu, konkretno to da kao sujetu nemaš i da zaobiđeš i da kao se ne ljutiš. Jednostavno mislim da negde kroz taj razvoj i učenje i igranje i saradnju sa kolegama i ostalima zapravo ti na toj sujeti radiš i na svom egu radiš. On neminovno, ja mislim da, mislim, to je borba večita, ja bih rekao, u odnosu na tvoje uspehe, kako praviš neke uspehe, neminovno je da ti malo ego raste, jeli? A onda upravo ako si stabilan čovjek na zemlji, onda nećeš dozvoliti da se promeniš kao čovjek. Suštinski mislim da je to konkretno na što si skrenuo pažnju, mislim da najviše ima do nekog vaspitanja i do nekih ljudskih osobina, konkretno kolege ili borca. Da, i slažem se sve sa vama, ali nama su recimo na fakultetu rekli kad smo došli ovde i kad su postavili pitanje nekoj, kad su videli da neko ima stav da nešto zna već, oni su vrlo jasno sugerisali šta ćeš ovde ako znaš. I onda su nas tako malo instruisali da zauzmemo stav sokratovski. Da. Sokrat je tvrdio da on ništa ne zna i da zna samo jednu stvar, a to je da ne zna ništa. Što je već više u odnosu tako na ostale ljude koji misle da znaju, a ne znaju ništa. I, i onda je, su nam govorili kao pa ne treba budeš ovde ako znaš, onda doviđenja. I onda smo mi kao počeli da prihvatamo taj stav da ništa ne znamo i to je zdrav stav zato što te otvara da učiš. Tako. I otvara ti mogućnost da napreduješ. A ovo ti daje neko sitno samozadovoljstvo, znaš, sitno samoljublje i daje ti ušuškanost neku, kao znaš, zapravo si toksičan. Upravo je on mene s tom njegovom sposobnošću, odnosno osobinom, me je pridobio za svog, tako smo krenuli da se družimo, jer ono, kad su bile tikve, ja sam već eto trenirao boks, znao sam o boksu dosta, i to sam i par puta i govorio nekim intervjuima, to zapravo smo se, pošto ja nekako sam čovjek koji analizira dosta ljude i onako ne primam ja svakoga baš blizu i nisam za svakoga i ne sada kao da potenciram to, nego jednostavno imam neki svoj proces prihvatanja ljudi i primanja ih u svoju bliže okruženje. Konkretno, on je mene dobio upravo time što je u tom trenutku gde nije bio sad, nije na mjestu bio gde se sada nalazi, kad smo radili tikve 2014. Bio je popularan glumac, ali nije bio gde se sada nalazi. I upravo je to, krenuli smo da radimo, imali smo treninge boksere, tikve pričaju o bokseru i tako dalje. Znači, imali smo par mečeva koje smo morali da uradimo u predstavi. Tako da smo imali, glumci su morali da nauče osnovne tehnike boksa. Znači, da to izgleda kao da su to bokseri, jer kao ako ne izgleda tako, gubimo smisao. I Miloš je bio upravo, imali smo nekog trenera, taj trener je video na prvom treningu, vijaču sam preskakao, on je prišao, pitao me, treniraš? Ja rekao da, video je prvi trening, kad se završio prvi trening mi je rekao, slušaj, od danas ti i Miloš radite odvojeno, ti samo sa njim radiš i uči ga sve što znaš, a ja ću sa ostalih 10-12 ljudi... A ja ću da za honorar. Da, a ja ću sa ostalih 12-oro, jer nema vremena da se zapravo posveti svima podjednako, a suštinski je najbitnije bilo da Miloš nauči i da izgleda najbolje i da izgleda baš kao bokser, jer on ima, zapravo radi sve te borbe, 4 borbe ukupno ima u toku predstave i on radi sve, tako da ima najviše prostora da možda se vidi to da on ne zna tehniku boksa ili tako dalje, tako dalje. I onda smo mi u tom nekom procesu imali i privatne časove, što se kaže, no. I mimo tih treninga i on mene kao, ajde, hoćemo, naravno. I zapravo je on mene dobio time što je on bio tu gde jeste, ja gde jesam i od njega bih očekivao, iz predrasude gledano, da će da bude u fazonu, ma znam ja to, i da bude u fazonu, da, kao kad ga učim
direkt ili kad, znaš, kad mu objašnjavam kretanje ili gard ili već šta god. Međutim, on je bio jako otvoren upravo to što je rekao da nauči i bio je sa stavom, ne znam, ono, aj, znaš, kao, spreman sam da nauči, aj pomozi mi. I bukvalno je, ali nije to izgovorio, ali taj njegov stav je mene potpuno otvorio. Ja sam shvatio da je to dobar čovjek, jedan koji je svestan i nogama na zemlji i koji je upravo to svestan da nešto možda u ovom trenutku ja znam, a on ne zna, iako se ja ne bi očekivalo da je takav raspored, i bio je spreman da to nauči i bio je otvoren da nauči, i mene je taj stav pobedio potpuno i od tada smo ono se izbližili i nastavili druženje i... Da, posle druge. Pa ne, to je realno negde, mislim, istinito sad, šta sve ostalo bi bilo foliranje. Znači, on zna boks, ja ga u tom trenutku ne znam, mislim, ne, i dalje ga, ja i dalje mislim da ga ja ne znam. Ja ga trenam u 2000, pa ga još ne znam. Pa to, da, znaš, znam, možda... Ali bolje si ti da ostavio kad si bilo. Ali moram da te pohvalim, da, što smo videli. Naravno da smo nešto radili, ali, hoću kažem, ne, i dalje mislim da ne, kad me neko pitao, znam malo nešto možda da bacim par. Ali, što je istina. Jer ovaj, sve ostalo bi bilo neka, znaš, kao neko foliranje to, ne. I onda sam... A upravo bi bila možda to, sujeta ili sujeta, ego. Da, ego, zumeš, to je... Koji ti ne dozvoljava samo da obmana, naučiš, tako. Samo obmana, samo obmana. A to je ono sada da isto ovu priču zaokružim sa fakultetom, znaš, kad dođeš na fakultet pa ti kažu šta ćeš ovde ako znaš, kad završavaš, opet ti kažu, ovaj, e sad taj stav da ništa ne... Tek sad počinješ da učiš. Da. A sad ti moraš, još je zadatak teži, ti sam moraš sada da proceniš ko o čemu može da te nauči i na koji način. Neko te uči pozitivnim primjerom, a neko te uči negativnim primjerom. I onda... Kad da razlučiš te, to. Kad zapravo te uči pozitivnim primjerom, ti onda kopiraš to, izvlačiš to, izvlačiš zaključke i prihvataš, a kad te uči negativnim primjerom, ti onda se trudiš da u sebi to što vidiš ne proizvedeš, da pobediš, da, znaš, da... I tako da... Pa pritom i na faksu, ovaj, zato ako vezano za to, suštinski dosta je, kako bih rekao, surov i okrutan fakultet, odnosno gluma, da, studiranje glume, jer zapravo to kad se izađe na scenu, kao što kad se uđe u oktagon, osjećaš se malo ogoljeno, kako bih rekao. Nekako je izložen si tu sad i svom protivniku, jel, ali suštinski i ljudima koji to gledaju sa strane, onda automatski ti se menja osjećaj tvoj lični. Kako je, tako? To neki vid egzibicionizma, tako? Naprimjer, da, naravno, ali suštinski nekako se... To isto borci moraju da imaju kao i glumci. Pa da, sigurno. Ali mislim i glumci moraju da imaju... Mene to nerviralo jako, recimo. Ja nisam, taj egzibicionizam, ja sam uvijek bio mnogo bolji u bilo kojim drugim okolnostima nego, recimo, pred 24.000 ljudi u Chicago. E pa eto vidiš, i onda znaš, vezano za to što sam htio da kažem, znači nas od fakulteta, znači to sad nije da si ti na faksu si radiš ispit ili vežbu, nemaš publiku, koja, nemaš punu salu, ovu pozorišnu, ali i dalje tebe ta scena nekako kad izađeš na scenu, nekako, se, znaš, onako neminovno dok ne naučiš, nekako staješ u gard, nekako čuvaš svoje mane, znaš, ono, ogolite jednostavno i onda ta scena je nekako izazovna, znaš. E, i onda si na toj sceni uvek tri puta ranjiviji, tri puta razdražljiviji, znači sve ti se pojačava. I naravno profesori, i to sad imaju ove metode razne, ali to su ove, mislim, razne škole, jel, od profesora do profesora, ali suštinski se svodi na to da dosta su nas profesori, pogotovo za glumu, onako izađeš i uradiš nešto, pa čak to može nekad biti i okej okay, i dobro. Međutim, profesor iz nekog pedagoškog momenta te ono, u nakazi s komentarom. Da. Znači, bukvalno te svede na... U stvari kaže ti istinu. Suštinski ti on kaže istinu, ali baš grubo. Uopšte ne bira reči i baš grubo, i ti se nalaziš na sceni, gledaju te sad tvoje kolege, tu to je 14 ljudi, 12, 10, to nije velika publika. I oni te, znači, za vreme fakulteta upravo to konstantno rade, znači da ti onako, na dobre stvari se ne skreće mnogo pažnja, ali na ono, na loše te masakriram i ono, bukvalno ti udarim i na ego i na sujetu i kažem ti sedi, pa ćemo sutra da nastavimo. I ti ono, odeš, sedneš i baviš se time, znaš, što ti kulja, ti razmišljaš o tome. Jednostavno si ranjivi. Da, ti pokušaš da sakriješ te neke svoje, svoju lenjost, svoje samoljublje, svoje... u nabeđenosti i tako dalje, i onda izađeš na scenu i on ti sve to izgovori i to postane vidljivo pred svim ljudima i tebe postane sramota i onda se ti lomiš.
E, tu počinje stvar da se lomi. Ili pukneš, dobro. Ili nastaviš dalje. Da. E, ako nastaviš dalje, onda dve tablete i jedan vinjak. Da. Onda, da, onda ako nastaviš dalje, onda ovaj, radiš na tim. Da. I to je polako, to je proces. I sad ti radiš na tim i onda postaneš svestan tih svojih mana, pa onda, onda počinješ sebe da kontrolišeš, da čistiš i tako. Eto, to su... I onda posle 5 godina ili se obesiš ili ti bude bolje. Ti bude bolje. Ove, tako da je, ali naravno za sve to je potreban balans. Znaš, ne možeš ti sad ni kao budista da sebe poništavaš u smislu ja ne postojim. I, da. Znaš, zato što ti imaš to, to na sceni kad izađeš ti treba budeš tabula rasa. Znaš, treba da, da budeš, da, da, da nemaš svoje oklope i svoje inhibicije. To je, to je ono čega te, od čega te operišu kada se, pri, se pripremaš. Jer ti imaš, na primjer, likove koji su stalno nešto nafurani, a u stvari su uplašeni. Pa to je isto i iz kontre to rade. Iz kontre rade, iz kontre to rade da prikriju taj strah i onda, a čovjek koji nije uplašen, on je opušten. Da. Ali opet imaš i ljude koji su napeti, a onda glume opuštenost. I onda su usiljeno opušteni. I, imaš i, to, znaš, i, i sa takih inhibicija ima, uvijek je, uvijek je uglavnom suprotno od onoga što... Što se prikazuje. Da, kad je tako neka inhibicija. Bukvalno kao da mi pričaš o, o sportu u pa, kojem smo svi sami. To su sve paralele koje su iste, jer je to... To je vezano za život, ja mislim. Ne vezi to da li sport, umetnost, tako ili ovo, to je vezano za ljude. To je kultura, u stvari. Da, da ti kultura, to pobeđuješ, tako. Kad ti to pobeđuješ, ti onda prestaješ da budeš primitivan čovjek. Tako, i bivaš bolji čovjek, kao što si ti rekao. I kao što si ti bivao bolji čovjek, postaješ svako brzino. Plemeniti. Da. I u stvari, i onda ti, ti izađeš na scenu i to se sve vidi. Sve, sve te tvoje inhibicije. To, i onda ti ne možeš ni da glumiš. Da. Jer ako si ti navikao da stalno sebe predstavljaš kao neko ko je jak, zato što se plašiš da budeš slab, a svi smo mi i slabi, i ranjivi, i sve, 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 ono, sve slabosti imamo svi. Ako se plašiš toga, ti onda ne možeš ni da budeš jak. Jer ti stalno da lažno jak, i, a jaki ljudi su ranjivi. Jak čovjek je ranjiv, isto koliko i slab, samo što jak čovjek se pokupi, ustane i ide dalje. I nasmeje se na, na sve to. Tako da, onda te od toga oslobađaju da kad izađeš na scenu da možeš da budeš najpribližniji onome što si ti, a i da možeš da budeš mekan kao voda, što je isto potrebno verovatno i u ringu, da budeš i u, u oktagonu, da budeš mekan kao voda, da bi mogao da primjeniš svaku tehniku. Jeste, ako si krut, malo toga ćeš moći da... Tako. Ništa, to, eto, to su paralele sve koje... Koje se prožimaju, da, kroz sve. Neko kao voda... Koliko vidim, trpeljivost je i kod vas bitna, koliko i kod nas. To jest, mi smo svi nas, ali... I malo, samo još nešto da zaboravim, izvini, što sam te prekio. Još nešto, recimo, ja sam teško jako zaradio moj crni pojas. Mislim, svako je sve teško svoje zaradio, ali recimo, ovaj, za crni pojas, i to baš u mom sportu, ono kojim je matični sport, važi, crni pojas je beli pojas koji, koji nikad ne odustaje. Mm-hmm. To je isto ono napravo ne priča malopre. Ovaj. Da, to ti je ovo, znači, ništa ne ništa znaš, ne znam, sve učiš, a sad, jest. Kad si završio beli fakultet, pojas koji ne odustaje, sad misliš da nešto znaš? Ne, ne tek ne sad tek počinje učenje. Da. Ma ne, ma kak, ja bih se samo vratio na, na njihovog kolegu glumca, koga, koga cijel sve zna, Bruce Lee. Čovjek koji, za koga mnogi smatraju u stvari da je začetnik tog koncepta, da koristiš ono što je, što, što je, ovaj, što je primjenljivo iz bilo kog sporta, da bi pobedio protivnik. Što, što je bukvalno i MMA i kažemo evo on je to uradio i na filmu prvi i krenuo to da radi. Kasnije taj ceo koncept se preselio i u MMA, iako je MMA nastao kao sport koji je trebao da pokaže koji je borilački stil najdominantniji. Da, da. A vremenom se bukvalno kristalisalo to da moraš biti dobar u svakoj oblasti da bi bio najbolji i tako je prerastao u stvari u sport. I ono, ono što ste rekli u pravilima, nema, nema ovaj, bodanje u oči i neki udarci, to je u početku sve postojalo. Sve je bilo. I nakon toga, kako se kristalisao sport, ljudi su gledali da ga približe što većem broju ljudi. Da, da, da. I bilo je potrebno da se uvedu pravila i evo danas dobro, imamo, da imamo taj sport. Dobro, da se malo humanizuje, da. Mislim. Ne baš to, to bodenje u oči je baš. Da. Ali ovaj, i tu je, mislim, kao i u svakom sportu, tu je potreban balans, jel, kao i u životu. Ti sad možeš da se poništavaš stalno, ali opet negde sa druge strane moraš i da znaš i neku svoju vrednost i gde su ti granice integriteta i kada sebe braniš i kada sebe, šta je, gde je crvena linija, znaš. Ne, možeš da budeš uvek prilagodljiv, skroman i dobar, ali onda sa druge strane moraš i prema sebe, i sebe da posmatraš da ne povrediš kao što ne želiš ni drugog da povrediš. Da.
Znaš, i sebe moraš da čuvaš u skladu sa onim što, u skladu sa vrednostima od kako čuvaš i drugi od sebe. Da. Pa mislim da zapravo treba kreneš od sebe, što se svega tiče, pa samim tim i sebe da pričuvaš, pa ćeš tako znati i drugoga. Da. To je ono što bih hteo da dodam, da probamo i da zaokružimo na neki način celu ovu priču. Svedok sam onoga, evo, bukvalno ono o čemu pričamo sve vreme, da vi želite i prišli ste ovom sportu na drugi način i vidite ga drugačije nego Bojan i ja. I to je ono što hoćemo i sada da predstavimo, dakle imamo neke elemente na koje ste nam vi ukazali, koje ćemo probati da predstavimo tokom snimanja ovog projekta, a naravno imamo i ono što MMA, ljubitelji MMA sporta očekuju. Imaš toliko elemenata umetnosti u MMA, mislim mix martial arts. Arts, brate. Art. Imate art u nazivu, mislim, sporta. Da. Art je umetnost. Da. Tako da su razumeš, to, tako da je to da. A umetnost je umešnost, to jest je, umeti, veština. Da, tako je. Tako da je to čak i u nazivu svom komplementarno, a imaš toliko elemenata od svih ovih koji smo pomenuli za razvoj karaktera koji su neophodni do ritma, tako je. Tempa, takt, da se osjetiš. Znači, to su sve elementi umetnosti. Da. Da. A recite mi nešto me interesuje, jak to malo pre mi palo na pamet. Da li, recimo, kad ste spremali, recimo, za tikve, da li, pošto sam ja primetio to, a možda to slučajno tako namest, Milošev stil boksa je onaj old school boksing od pre 50 godina, od kada su prilike... Tikve su 53. Da, da, još više, znači, ja, pre 70 godina. Je li to slučajno nekoga učio taj old school boksing i taj stari gard, ne znam, English boksing? Ili jednostavno on tako prihvatio to što mu je pokazivano, jer sam mnogo grešaka vidio recimo u nekim drugim sportskim filmu, ja sam ti poslao koji meni yes. film jedin dobar, da. I jedin John Voight je dobar bokser u filmu. Odlično. Da, a je li to slučajno, ili je taj trener toliko dobar, ili si ti toliko dobar da si... Vidiš, zanimljivo da si primetio tu nijansu, ali suštinski nismo obraćali pažnju slučajno, na to da on ima kao to staru školu, nego jednostavno smo... Pomozi mi sad, ne znam da li smo ikada obratili pažnju malo, to, ali smo suštinski imali u glavi, mislim šta radimo. Radimo tikve, Dragoslav Mihajlović je to napisao i to je vreme 53. 54. Znači imali smo to u glavi kao reper da mi sad ne Boris, ni on Roy Jones Jr. Znači nećemo da preslikavamo nešto što se desilo pre 10-20 godina, nego nešto što se desilo pre 70 godina. Da. Samim tim smo imali u svesti da je tada tehnika se razlikovala, jeli, pečat škole se razlikovao nego što je danas. Što, pogledao sam ja par tih filmova, zapise, ono, što sam uspeo da nađem, čisto da vidim kako je to izgledalo, znam da se razlikovalo, ali sam rešio da ne idem potpunosti tim putem, da. Zato što bi to... Moraš uvijek da nađeš meru između toga kako se danas to percipira i kako se to percipiralo tada. Ako bi ga radili u potpunosti kako je rađeno tada, danas bi izgledalo smešno. Pogotovo na sceni gde mnogi udarce moramo da sakrijemo, da udarci nisu pravi, da se mi ne udaramo zaista. I onda, faktički, kada bi to bilo tako sa još udarcima koji ne bi bili potpunosti realni, to bi moglo da bude parodija. Fijasko, da. I da uruši cijelu ovu priču. Tako da je pravilo koje važi za jezik kojim govorimo, da kada biraš, na primjer, neki akcenat, televizor ili televizor, pa sad može i ovako onako, sad ovi govore televizor, ovi govore televizor i tako dalje. Poenta je da se bira jezik, da se bira ono rešenje koje manje para sluh. To je ono poslednje pravilo. Ono što ti leži na duši kao osjećaj neki koji ide iz tebe, jer smo mi nosioci tog jezika. Isto važi i za jezik predstave, kojim je ispričana predstava. Znači, ne moraš uvijek da budeš 100% istorijski tačan. Da. Nekada je to imperativ, ali nekada nije. Nekada je važno da ne narušava osjećaj kod publike kad publika gleda. Da. To mi je recimo zapalo zbog, to mi se jako sviđa. Ja sam mislio, eto, Miloš je izgledan nevjerojatno dobar glumac i profesionalac, pa je
to mi sviđa što nije ono napravio neki modern stil totalno, nego eto više on je napravio neke gledove pa je... Pa kaže ti, pa, mislim... A možda mu i leži taj, taj stil. Pa i to, ali to su scenske borbe. Da. Mislim, znaš, to je... Ja, ali ja gledam i na snimanjima, sad ovo što sam gledao, znači kao ono stari ovaj, bokser iz... Da, ono što sam rekao da ga pokonam za... Kad sam ti držao školu sada i kad radi ono džak par momenta. Aha, aha, aha. Pa jeste, pa to, je, to je onaj stari gard, stari gard, tako i to je, to je nešto što je meni, stari grad, Dorćol, stari grad, to je nešto što sam ja prihvatio tada kad sam radio jer sam tu učio boks i onda mi je sad to ušlo, znaš, ali sad ušlo mi je u, u neku mehaniku moju, tako da ga ja tako... E, super, super to izgleda, ja, iako dođeš školu na ruke dobro, ideš s onim malim fukserima. Što je teško, ja to ni ne znam držati. Ne, to je trepic me za ono, mjesec dana me naučio, mislim. Ne, ja sam stvarno prezadovoljan kako smo mi, ovaj, dokle on došao sa te poznavanjem tehnike i kako to izgleda. Ja sam stvarno, nisam očekivao da će, da, da će to na kraju izgledati tako. I sad, to upravo što ste rekao, tu ima četiri borbe, meni je posle, na kraju ispalo, uvek je bio veći problem jer mene to rušilo. Sad tu je te četiri borbe, uvek neki drugi njemu protivnik. Ja sam tek na posljednjoj toj borbi, ta realno naša borba je suštinski prava borba kakva bi trebala svaka da bude. Ali dobro, mi smo imali tu kadrovskih promjena u glumaca, pa su se menjali, pa nisu znali. On, dosta je on ono, imao mučenja sa, sa tom predstavom i sa menjanjem glumaca koji će mu izaći u ring tu noć. I onda samim tim je dosta tih borbi trebalo da bude koreografisano, znači da se tačno zna šta ko kada udara. Da. Jedino smo ja i on sebi mogli da dozvolimo, jer smo dosta dugo radili. Da improvizujemo. Da imamo da, deo improvizacije i da imamo tri punkta koja znamo šta treba da se desi zbog predstavi, zbog dešavanja teksta, šta se govori, znači kad će udarac u srce. A između toga, jedino tu je on mogao da ima slobodu jer je sa mnom u ringu, jer se ono znamo se i već smo naučili dobro i da možemo da malo improvizujemo i to izgleda odlično. I sad naravno to, su, to izgleda čak i, kako bih rekao, bukvalno je ono realnije nego bilo koja borba na sceni koju sam mogao da gledam ili da učestvujem. A upravo zato što smo imali, što imamo komunikaciju dobro, što se osjećamo, što smo već prošli treninge i sam znaš kad radiš sa nekim duži vremenski period kada ga nešto učiš, onda počinje ti se čitate malo i da, da više ne moraš da mu kažeš dva put desna, nego dovoljno je ovo da mu uradiš samo ili samo da mu digneš ovo, on baca već desnu. Da. Pa mu po, ono, postaviš mu, on već zna, čitam, ne moram da mu izgovorim, već zna koju će kombinaciju da baci. Kad mu krenemo, on već zna da ide ispod u, u ekskivažu, u otklonu, tako dalje, tako dalje. Da, baš super, super. Tako da, da je to super i ja sam prezadovoljan stvarno kako je on to naučio, kako je izveštio se i, no. I sačuvao tu tehniku. I sad dakle, na ulici kad mi neko uradi dva put ovo, ja bacam dva put desno i popijem onda nogu u glavu. A nije, ali baš smo juče primetili, udariš jako. Ovaj, Miloš bi dobro, recimo kad, nek, kad malo sad uđemo skroz ovo, ovaj, Miloš bi dobro glumio ovaj, Fjodora recimo. Ja, Fjodora. Da, samo moram bi navući jedno 20 kila. Ovaj. Moram navući jedno 20 kila, da mi neko polomi nos. Možeš odmah taj nos da ti sredi, da ti, ajde, da, da ti završi te kilaže za jedno 6 mjeseci. Ja možeš jerkadu kad si već tu, važi, kad si u šutu, ajde, što se kaže. Uđi tamo, skini se da pola. Odmah mogu nešto ti ja, završi. Ima jako puno glumaca u svetu, ovaj, jako puno MMA boraca koji su prešli, koji su počeli da glume to. Randy Couture, recimo on. Ovo imaju dosta. Bisping. Michael Bisping, ovaj Bisping, da. Ovaj. Pa evo ima... Brate, evo ti Joe Rogan je, mislim, vodi ono jedan najjačih podcasta, ono, da. Svašta nešto se tu petlja sa raznima. Ali on je neki nižerazredni glumac, da nije bio... A nije, nije on, nije on, nije on glumac. On je komičar, stand-up komičar, to mu je bila primarna. On je više komičar, da, on je, pa je sad postoji voditelj i tako da, stvarno ima jak podcast. I stand-up komedija je... I stand-up komedija je nastup, naravno, scenski nastup, bliska glumi jako, da. Randy Couture baš glumi u Hollywoodu, u nekim glumskim filmovima. Sa Stallone. Ima i baš puno, ja sad i zaboravio. Ima čak i Mirko Filipović glumi. Ali... ali eto, imaš režisera, baš smo imali onu priču nedavno sa, sa Mladenom, Guy Ritchie. Da, i on ima crni pojas džiu-džitsu, znaš ti kako je teško dobiti? Guy Ritchie. Guy Ritchie, da. I trenira ga naš drugar Mladen Jokmanović iz... Iz Podgorice, pozdravimo ga ovom prilikom, držamo je privatne treninge. Ovaj. Ozbiljno. Da. On kaže da je... Nekako se zove glumac... Al Bundy onaj u onoj seriji. Al Bundy, da, u onoj seriji komična. Kako se zove ta serija? Crni pojas. Da, isto crni pojas. U... Ko još čeka, i pokojni Paul Walker je bio, bio dobar u jiu-jitsu. Da. Koji je, ne znam do kog pojasa, da li bio ljubičasti pojas. Da, Chuck Norris, on je u svemu. Ovaj... A reci mi, izvini, u jiu-jitsu kako idu pojasi, pojasi ide, po boji? Za seniore idu
plavi ljubičasti brown crni, ali jako teško, plavi recimo pa imaš 4 stripe, ona 4 stepena plavog, da, plavi, aha. Pa onda dobiješ ljubičasti 4 stepena, pa brown, pa 4 svaki stepena, ima po 4 stepena, pa crni, aha. Da, ja sam crni 4. dan. To je 4. stepen zapravo? Da, crni, da. Aha. Što radiš za 4. dan? Pa za 4. dan, samo treba godina dosta prođe. Aha, nemaš kao nešto... Pa da, i ono neki tako seminar i to. Da, ne, nije neka... Jedan od najboljih stručnjaka na svetu je sada trenutno ovaj, tu u Novom Sadu, on je Marcelo Brigadiro, koji mi je jako dobar drugar, mm-hmm. I on je jedan od trenera koji sam ja polagao. Ovaj, on je jedan od najboljih stručnjaka baš za MMA. A koji je, koliko danova možda ima? 10. A to retko ima na svetu, mislim da ima par ljudi na svetu. Pa ono, 10. dan. Crni pojas 10. dan. Da, Steven Seagal, čovječ, ne znam. Postoji 10. dan crnog. Postoji, da. Da, e sad, na što meni nije jasno? Ima 4 stepena. Ko ti dodeljuje 10. dan? Crni pojas ima, ima i 6. dan. Aha. Kako su došli do toga da, znaš, da dođe 10. dana? Pa garant uvek dođe neko bolje, znaš, tamo misliš ovo je najbolje, nema niko i onda se pojavi neko ko je nivo iznad. Mada to su Gracie imali, oni su ono stavili crveni pojas kao. Da. Kad dođeš na neki nivo. Da, imaju crveno, nešto crveno, beli. Ili je možda bila neka gužva, pa odlagano, pa nije stigao 4. dan, 5. proćao, 6. 7. evo ga već došao 10. dan. Teško, teško ide to gradiranje u našem sportu, ono, baš teško. Ovaj, ja sam jedan od retkih koji baš u Brazilu polagao, ovaj, bio sam 9 puta u Brazilu. Ovaj, ali naši ono i preko telefona tu ima neko ko dobija u Srbiji. Jel da? Da. Kod nas ima sve. Ali dobro, sad ćemo mi postaviti stvari, ovaj, da još sam nešto, evo ja obećavam da ću, zbog vas dvojice, ovaj, promenili ste mi, pa ono, uvukli ste mi možda u vaš svet malo, obećavam da ću posjećivati pozorište, ovaj, da ću decu svoju, ima 4 deca, hvala Bogu, i volio bi... Da su žive i zdrava, brate, i očekujemo te u pozorištu u skorije vreme. I njih ću voditi, obećavam, i prosto želim ono, volio bi da se bave čak neko od njih, ako se odluči, baš bi bio srećan da se bave vašim ovaj, zanatom, skoro sam promenio. Nekako, u stvari nisam ni imao neko mišljenje, nisam razmišljao na tu, stalno razmišljao, volio bi da su fudbaleri, teniseri, mm-hmm. borci, ono, volio bi da su mi deca i glumci, i divni ste ljudi, volio što sam vas upoznao. Hvala također. Hvala. Hvala što nam pomažete. I hvala vam ljudi još jednom, eto, nadamo se da ćemo u najboljem svijetu predstaviti sport i približiti ga što većem broju ljudi, kao i onima koji prate samo borilačke sportove, ali naravno i ljudima iz drugih sfera, i tu ćete nam vi pomoći. Tako je, to i zaista hvala vam puno što ste deo ovog. Hvala vama, hvala što ste nas zvali, drago nam je i čast nam je da budemo u, da predstavimo i ovaj sport i hvala vam za trud što mislim da podižete ovo na jedan viši nivo, barem onoliko koliko se ja, a malo se razumem, koliko vidim, ali mislim da je ovo jako korisno i za popularizaciju ovog sporta a kasnije za neku njegovu sistematizaciju, implementaciju. Znam mnogo ovih reči na cilju. Rešavam krštene reči, samo ne dugačim. Znači mogu kao da... Ajdemo mi na kafu nekom pričati da, u kameru. Za generalizaciju i fakultalizaciju. Da. Sa, hvala u svakom slučaju što ste nazvali i čast nam je da vam pomognemo i da ovaj, pomognemo i sportu i ljudima koji se bave tim sportom da malo promovišemo sve. Ne, hvala vam ljudi, još jedno hvala. Hvala. Hvala vam. Ne, hvala vama što... Ne, ja ću dalje.